Denis, odlučio sam da sa tobom razgovaram, da ostavim Lazo da malo sanira, da tako kažem, sve utiske. Mene interesuje iznutra kakva je atmosfera, kakva je stočionica, šta vidiš u ovim mlađim igračima. Ne bih da kriterijum bude ova utakmica protiv Brzog Broda, ali imam utisak da se od onog optimističkog razgovora do danas, u stvari pitaću te da li se nešto promenilo. Ne, nije se ništa promenilo, ovaj, atmosfera je u stočionici odlična. Svi treniramo, svi smo zdravi, hvala Bogu. Mladi momci napreduju iz dana u dan. Ovaj, tako da sve kako treba od prvog dana, eto, radi se dobro. Stručni štab radi fenomenalan posao. Tako da eto, još jedna nedelja nam je ostala do početka priprema. Mislim da ćemo biti spremni ovaj maksimalno za to prvo kolo da idemo u Jagodinu da pobedimo. E sad, što se tiče utakmice prethodne u kupu, pa eto, dešava se slab dan, loš dan, jednostavno, možda i to dobro što se tad desilo, se ne desi u prvenstvu. Tako da, eto, imamo i mi pravo valja na neku grešku, ako je morala da bude ta greška, neka je bila u sredu. Eto. Da, ali jesi primetio da nešto nije funkcionisalo? Pa jeste, jeste, pošteno, ovaj, zaista kažem, da li... Kad nekad ne ide, ne ide. Nije ne htjelo, evo, mi jeste, primili smo 3 gola za 20 minuta, bukvalno, što mi ne smo ih njima omogućili, rekao bih. Mi smo im poklonili 3 gola. Da. Mogli smo, evo, videli ste, po šansama da damo možda i 5-6, ali eto, nije nam htjelo, tog dana nismo možda ni zaslužili, ali, kažem, imam pravo na loš dan. Kažem, opet, dobro što se to desilo tada. Juče smo opet u treningu koncentrisani, prvo, eto, sutra imam utakmicu, ovu kontrolnu utakmicu pred prvenstvo, da se dobro istrčimo, da pristup bude kako treba i naravno sljedeća nedelja pre. Upravo to, zato sam tebe hteo da čujem. Da li je to ta utakmica nekako objašnjena, razumeli se je i sklonili od sebe? Naravno, pa svaka utakmica je za sebe. Mi smo tu to utakmicu... neka sudbina vas igrača. Naravno, mi smo tu utakmicu arhivirao još juče. Kad smo došli ovdje na stadion, završili smo s tom utakmicom, već sutra imamo novu, okrećemo se daljim obavezama i vjerujem da ćemo biti spremni kad je najpotrebnije, a to je tamo za Jagodinu prvo kolo. Ponovo Jagodina. Pa eto, imamo ovaj par godina unazad, mislim da sa njima čak i u prvoj ligi igramo prvo, drugo kolo, tako da eto, znamo kako igrali smo ovdje pre nedelju dana s njima. Naravno, nije to ista utakmica kao prijateljska i prvenstvena, ali mi nemamo imamo cilj, imamo ambicije i naš cilj je da svaku utakmicu uđemo maksimalno sa dobrim pristupom 100% i naravno da gledamo da pobedimo. Naravno, ako uđemo sa 100%, mislim da nema, neće biti nikakvih problema. Da li da shvatim da je tvoja poruka da nema bacanja koplja u trnje, da ćemo da se borimo, da ćemo da igramo, tako, i da cilj ostaje da osvojimo prvo naravno, mesto? Naravno, cilj je prvo mesto, mislim da imamo ekipu, kadru za prvo mesto. E sad, malo treba i sreće, naravno, uvek u sportu. I to je to, idemo, kažem opet, od početka smo najavljivali to prvo mesto, zašto bi drugačije sad razmišljali, idemo da... Sve što nije bilo dobro i što su ljudi mislili da nije dobro, da odbacimo glavu gore je već sutra, da bude ono što želim. Da, bit će u prvenstvu, ćemo da se potrudimo da veruju nas i da bude to kako treba, tako da... Vidimo tvoj osmijeh, neka bude naravno, tako. Ajde, srećno. Hvala.